Dobrodošli u emisiju Biljana za vas. Svake nedelje naše druženje naravno počinje o mnogobrnim prilozima, među kojima su i domovi poznatih ličnosti. Naravno, ukoliko imate neke sugestije, uvek možete pisati na dobro poznatu adresu, a to je adresa na Facebooku Biljana Obradović, Biljana za vas. A sada hajde da vidimo ko je ove nedelje bio naš domaćin u rubrici Dom poznatih ličnosti. Dobrodošli. Vesna Da Vinča otvorila nam je vrata svog doma, možda najneobičnijeg koji su do sada snimale naše kamere. Da Vinča Boat je njeno utočište. Pa da se pohvalim da smo na YouTube-u kao stanovanje, kao stanište u Beogradu najgledaniji u svetu. Pored gledalaca na YouTube-u, ovo mesto obožavaju i Vesnini prijatelji, tako da nikada nije sama. I zime provodi na brodu zbog dobre izolacije i prozora, mada priznaje da je grejanje prilično skupo. Učestvovala sam od početka do kraja u građevinskim radovima i ja sam neostvareni građevinar i arhitekta. Istina, sa mnom je bio u dogovoru Vojin Valjarević, naš čuveni beogradski arhitekta. Tako da smo nas dvoje ipak sklempavali ovaj brod, jer to je jedna ogromna količina drveta i to su materijali koji su prirodni i nisu skupi. U domu poput ovog potrebno je da se stalno kuca i zakucava, što Vesni ne pada teško. Vesninih 250 kvadrata krasa slike Olje Ivanjicki, Damjana Đakova i Dragana Stojkova, uspomene njene bake i nekoliko suvenira sa putovanja. Ipak, jednom mesečno se oslobađa svih nepotrebnih materijalnih stvari i veruje da je život proizvodnja uspomena. Knjiga koju mi je potpisao Mandela, to je nešto što je za ceo život. Knjiga koju mi je potpisao Sir James Mancham, prvi predsednik Sejšela i moj prijatelj koji dolazi redovno na moje rođendane, nećete verovati. To je nešto što je za ceo život. Rođena je na Vračaru u stanu sa pogledom na hram Svetog Save. Potom se sa prvim suprugom preselila u stan iz koje je budila Rika Lavova, Beogradskog zoološkog vrta. Zatim je sa drugim suprugom živjela u kući na Neimaru, ali svoj brod ne bi menjala ni za šta. Među njenim stvarima pronašli smo doktorski rad na temu ekskluzivno televizijsko novinarstvo koji treba da brani. Srećom, Bog mi je pomogao, pošto se reka baš kad sam startovala negde u novembru digla, i redko koji mogu da pređe te daske, tu skalameri od mosta koju napravim. I kad sam završila pisanje, reka se povukla, tako da je prosto nebo radilo za mene. A u njenom domu ovih dana uživa mladi Hristos, inače zaštitno lice grčkog ostrva Tasos. Ovo je prvi put da sam na brodu, iako se tako ne osjećam. Fantastično je kada ustanem ujutru što mogu da uživam u prelepom pogledu na Kalemegdan. U tom prelepom pogledu Vesna uživa svakodnevno, a mi joj na tome samo možemo pozavideti. Sve što vas zanima ili što je drugačije, upravo ćemo obraditi u emisiji Biljana za vas, počevši od promene pola pa do matičnih ćelija. Stoga hajde da pogledamo šta je naša ekipa izabrala za ovu nedelju. Ko radi, taj i greši. Ali u estetskoj hirurgiji greška može koštati mnogo. Sve popularnije vađenje silikona iz usana, komplikovanija je intervencija od one kojom popunjavate svoje usne. To je tehnički jako složena intervencija koja može se radi u uslovima lokalne ili čak i opšte anestezije, najčešće lokalne anestezije. Neki puta zahteva dva, tri odvojena tretmana. Jedan tretman može da podrazumeva rastapanje biopolimera, bilo da je metakreski koji je najčešći ili silikonski, znači prosel rastopi sa određenim laserima. Pored laserske operacije postoji ona složenija, hiruška. Liko se radi hiruška procedura, prave se jedan ili više malih rezova sa unutrašnje strane prema zubima. Uvećene usne mogu izgledati loše i vašom krivicom i krivicom hiruga. Pogrešno je masirati usne, pogrešan sloj u koji se aplikuje. Znači, pričamo o onim filerima koji se ne resorbuju. Fileri koji se resorbuju, s kojima se i radi, tu je u principu i nebitna stvar. Ako se napravi greška, to se resorbuje za par meseci, nekoliko meseci, to je sve okej. Dakle, ukoliko se odlučite za intervenciju, obavezno se dobro raspitajte o svemu. Nikako se nemojte voditi onom starom srpskom, ma neće to meni da se desi. Nemojte ići ka cenama. Znači, idite ka hirurgu.
Kada izaberete hirurga, dobro se raspitajte o proceduri. Ostaje samo da ne preterate. Recept je umerenost. Usne treba da budu senzualne i suptilne, ne trebaju da budu vulgarne, ne trebaju da budu provokativne, bez obzira na posao kojim se neko bavi. Dakle, ukoliko niste zadovoljni izgledom svojih usana, odlučite se za korekciju. Iako nikako nećete moći da povratite prirodan izgled, rezultat će sigurno biti zadovoljavajući. Ona je jedan od najpoznatijih svetskih kostimografa. Radila je na mnogobrojnim filmovima koji su bili nominovani ili su čak i dobili prestižnu filmsku nagradu Američke akademije, poznatiju kao Oscar. Radila je i na poslednjem filmu Brusa Willisa pod nazivom Umri muški peti deo. Njeno ime je Bojana Nikitović i upravo je ona gošća emisije Biljana za vas. Bojana Nikitović, prava je zvezda u svetu kostima. O tome da li odelo čini čoveka, zašto voli Rim, šta muškarcu najbolje stoji, kao i o saradnji sa superstarovima, pričala nam je jednog popodneva uz limunadu. Bojana potpisuje hollywoodske hitove, među kojima su i Dobar dan da se umre muški, Marija Antoaneta, Ghost Rider i mnogi drugi, a jedan takav joj je naročito važan. Ono što smatram zaista važnim i nekom prekretnicom radi to je Coriolanus. Zato što je to bio neki prvi značajan film koji sam ja samostalno potpisala. Drugo, zato što je to bila saradnja sa Ralphom Fiennesom, koji je jedan od najvećih umetnika s kojim sam ja imala prilike da radim. Zaista onako beskrajno posvećen poslu, potpuno predan, jako zainteresovan za kostim i onako bilo je pravo uživanje. I uopšte sve da smo mi taj film radili ovde u Beogradu, da su to bili sve naše ljudi i naša produkcija, onako, mislim da smo se onako svi maksimalno potrudili da se to vidi. Važnost kostima neosporna je na filmu, ali smatra Bojana i u životu. Sigurno vam se dešavalo da kada se nešto loše obučete, da se ceo dan osjećate loše. I mislim, glumcima je jako važno i po tome mi je jasno koliko je kostim bitan. Ma koliko mi govorili da ovo delo ne čini čoveka, nažalost, zaista ga čini. Posao svetski angažovanog kostimografa podrazumeva i česte putovanje. Najlepše mi je snimanje, bio moram priznati, radili smo jedan dosta značan italijanski film, i Vičere se zvao, i Milena je bila kostimograf, ja sam bio asistent, i to je onako pripreman u Rimu i jedan deo sniman u okolini Rima i onda smo otišli na Siciliju, u Kataniju, pa onda Palermo, pa onda, mislim, svuda u Raguzi, to je bilo onako, bilo je leto, Sicilija, divna ekipa, divan film, divna priča i to je onako bilo pravo uživanje. Neprikosnoveni u oblačenju su tvrdi Italijani, a kada je muška moda u pitanju, kod nje važe jasna pravila. Za mene, pogotovo kad je muška moda u pitanju, ne postoji moda. Ja tu zaista mislim da je klasika neprevaziđena. Od svih velikih zvezda koje je oblačila izdvaja nekoliko. Pa puno ih je bio, ne znam, meni je Anđelika Huston ostala onako jako, jako lepom sećanju. Kate Blanchett, isto, onda Anthony Hopkins. Zaista mislim, to su sve veliki glumci koji su se ponašali potpuno prirodno, opušteno. Ipak bilo je i zahtevnih izuzetaka. Osim pravih zvezda, recimo, Bruce Willis je bio, on je bio jako korektan, ali on je bio prava hollywoodska zvezda. I kako se sa prolećem sve menja i sve budi, možda je, dragi dame, upravo vreme za vaše transformacije. A gde možete bolje zablistati nego u našoj emisiji u rubrici Kao lice sa naslovnice? Ovu rubriku već godinama radimo u saradnji sa magazinom Lepote i zdravlje, a ukoliko vi želite da zablistate poput pravih zvezda, onda to možete učiniti tako što ćete se prijaviti na portal lepoteizdravlje.rs u deo pod nazivom Akcije, ostaviti svoje podatke i uz malo sreće i vi ćete biti dama sa naslovnih strana. Ja sam Jovana Armuš iz Beograda, imam 17 godina, idem u ekonomsku školu. Prijavila sam se da bih imala više iskustva u vezi sa medijima i sa slikanjem i nadam se da ću se dobro zabaviti. Zabavu u svakom smislu te reči počinjem u salonu čuvenog Mr. X-a. Iako bi ovde uradio malo, možda da kažem, jaču promenu boje, radi se o prirodnoj lepoj nijansi koja je baš dobra podloga za neke svetlije pramenove i neko interesantno senčenje. Devojka sad za to nije spremna, pa ćemo odraditi samo jedno, da kažem, ozbiljno šišanje koje neće podrazumevati neku veliku promenu.
Jovana će savet poslušati, ali tek nakon 18. A do tada ćemo prikazati kako dugačka kosa može da bude lepa i stilizovana. Skraćivanje krajeva, zatim fazoniranje i naposletku feniranje. Frizura za tili čas gotova i vreme je za ulepšavanje četkicama naše Ane. Blagi eyeliner, zatim brown senka i karmin iste boje učinit će da Jovana izgleda još lepše, a u to će se uveriti i Mr. X. Čintici pliške, bela velika suknja i gomila nakita prepoznatljiv su stil naše stilistkinje Saške. Kao što vidite, želela sam na njoj da prikažem jedan prolećni trend naredne sezone. Ove maxi suknje su plisirane potpuno fenomenalne, belo naravno za nastupajuće proleće leto. Lepa i samouverena Jovana slobodno pozira ispred objektiva Marka Kučijarova u stilu svetski poznatih manekinki. S Jovanom je bilo lako, jednostavno i brzo sarađivati i u sve sugestije i savete koje je slušala, vrlo brzo smo dobili željene rezultate i fotografije koje su nam bile potrebne za ovu rubriku. Što se tiče Photoshopa, rađen je klasičan retuš kože, pošto radi mlađoj osobi, i rađena je korektura linije u predelu struka i grudi. Takođe, uradili smo znači, i sređivanje detalje, kolorite na haljini, kompletne odeći i kompletne fotografije. Današnje iskustvo mi je bilo jako zanimljivo, super sam se provela, lepo sam se islikala, a nadam se da će i drugi devojke da se prijave za ovu emisiju, jer je stvarno super. Ukoliko sada uđete na Google ovog trenutka i odete na Google Mapping, možete otići u bilo koji deo sveta i, na primjer, prošetati ulicama Njujorka ili Tokije. Ali ono što nas posebno raduje jeste da Google Mapping, odnosno 3D mape Beograda, za nekoliko meseci u okviru projekta možemo videti i u našem gradu. Odnosno, bilo gde da se nalazimo na zemaljskoj kugli, ukoliko želite, moći ćemo da prošetamo upravo ulicama našeg glavnog grada. Zahvaljujući radu koji je samostalno počeo 2009. danas downloadovanjem aplikacije Google Earth odlazak u grad postaje jednostavan. Dobijete 3D informaciju gde se neki objekat nalazi. Krenuo sam da radim prve 3D modele za Beograd, jer stvarno u to vreme je bilo jako loše u tom smislu, u tom nekom digitalnom svetu. Bili smo neka 3D provincija Malta. Klikom na 3D model dobijete kratak opis objekta i tako brojnim turistima dolazak u Beograd postaje upotpunjen neophodnim informacijama, bez da koriste usluge vodiča. Sve što imate u stvarnosti vi možete da prebacite u 3D i da apsolutno šetate, jel tako? Svoj posao Željko prilično skromno opisuje jer kaže da najveći deo posla za njega radi tehnologija. A sad sam modeling u tom softveru 3D SketchUp, Google SketchUp, je u suštini vrlo lagano. I dosta ljudi ga koristi, i arhitekte ga koristi, dizajneri i svi živi. Željko je samo deo Google tima koji svakodnevno radi na digitalizaciji našeg grada. Recimo, kada mi je Agdin bio potpuni izazov za grad, zaista. Znači, 150 3D modela je skockano u sve ono što možete sada vidjeti na mreži. Zaista je jedan onako baš dobar rad. Projekat ulazi u drugu fazu kada sledi mapiranje preostalih 10 najznačajnijih trgova, između ostalog Terazija, Skadarlije, kako kažu, do poslednjeg kafanskog stolnjaka i hrama Svetog Save. Radimo i za Google, ali radimo i za našu sredinu, odnosno sredinu u kojoj živimo. Najveća satisfakcija u poslu koji radi je hvala koje dobije od svojih prijatelja. Da, kažu hvala ti, kad će moja kuća da bude 3D?